Filip car napravio je pravu dramu zbog žestokog pića sa kojim je već vidno bio preterao. On je otišao do šankera i ušao u zabranjeni prostor šanka i počeo da drami da želi dobiti žestoko piće dok ga je on smirivao. Međutim, on je postao ponovo agresivan te nasilno hteo da uđe u šank i uzme piće. A onda su reagovali momci iz obezbeđenja i sprečili ga da ne napravi neki fizički kontakt.